mislim, ne bi me začudilo da im prete. Ali oni to prete samo kad im se kaže. Ne mogu, neće oni samo inicijati, nego oni se zaduže. Tako i onda moraju da... Kažem vam koji je sistem. To je sistem talijanske mafije u Americi. Ovo što se ispričao kako. Prvo hoće da ih podmite, drugo je pretnja, likvidacija i tako dalje, a poslije idu likvidacije. Kao što sam rekao, ovoga što su ubili u Podgorici, kolima ga skačili, a on je bio svedok, sad ne mogu da imenujem to, ne znam da li je živ taj, koji je bio vrlo visoko rangiran kod njih. I onda smo mi njega uhapsili. I onda su oni čuli, oni su videli, mi smo tu, nema šta da krijemo. I onda smo nešto, negdje sam ja rekao, zato neću sad ništa da govorim, i onda su oni videli, onda su ga identifikovali ko je.